Marko Đedović iznenadio je svoju dragu drugaricu Sandru Rešić. Naime, on je od drveta mudrosti tražio da za dan žena pokloni poziv svojoj prijateljici. Ona nije znala šta se dešava pa se iznenadila jer dugo nije videla svoju majku. Zadrugarka se odmah zaputila ka govornici i pokušala da kontaktira majku. A mi vam kratko otkrivamo o čemu su pričale. Jel me čuješ? Upitala je Sandra. Čujem te, idi malo lijevo, sve u redu, dobro sam, svi te volimo i svi te podržavamo. Kontaktiram sa svima. Fenomenalno su deca i ona je kao bombona, rekla je cica. Šta radiš ti? Upitala je Sandra. Ništa, sine, gledamo samo live emisije. Nisam fanatik kao prošle godine. Super si, jako mi se dopadaš. Ne volim kada plačeš. Ti znaš da ne volim kada plačeš. Đedović je bog otac. Frane, najlepši si tamo ako izuzmemo Đedovićeve oči. Našalila se Sandrina majka. Jel imaš pare? Upitala je Sandra. Imam. Sve sam ti poslala. Sve dobro i ja sam dobro i jako te volim. Mateja je gospodin. Anđelu kaže da bude dobar prema tebi, da ga ja ne bi odrala. Pijem lijekove, sama sam, nisam opterećena tvojim obavezama pa da zaboravim da popijem, našalila se cica. Mnogo te volim i mnogo mi nedostaješ, rekla je Sandra kroz suze. Zahvali se Đedoviću na ovoj prilici, rekla joj je cica.